došli ovdje, koji ste trebali susreti u stan, niste imali ne namještenje, ništa, kako ste se našli? Tad smo bili samo jedna cimerka i ja. I ona je imala, pošto je već živjela ovdje ovaj, u jednom prethodnom stanu, ona je imala kauč i imala je 100 mali trpezarijski i 2 stolice i tipa, ne znam, 3 tanjira, 3 viljuške i tako to. Tako da, ovaj, onda sam ja nešto malo kupila, a onda se moj brat selio. Ovaj, u nekom trenutku je otišao u Chicago, sad je opet ovdje, ali kad se selio za Chicago, on mi je isto tako dao mnogo stvari, tako da sad imam stvari, ali sve su mi drugi ljudi dali. Imala sam sreće. Pa dobro, sada se selite dalje, ne znam šta će sad ti namještiti. Pa da, sad ćemo to da prodavamo, pa da kupimo novi isto tako od nekog ko prodaje, jer ne zna šta će sa svojim namještajem. Za novo nemamo pare, sigurno. Ovdje jedan kauč košta koliko ćemo mi platiti sve ukupno, a i manje ćemo platiti. Tako da, nema veze, ne treba nam novo, nismo ni došli ovaj, iz ne znam ja koliko bogatih. Bilo je naših ljudi koji su ti pomogli. Bilo je mnogo naših ljudi koji su mi pomogli. Tako da sam vrlo zahvalna i to nikad neću zaboraviti i ako budem ikad imala priliku u životu, sve ću se potruditi da vratim. Dobro, ne moraš tim ljudima daje nekom drugom, nekom novom. Upravo tako, mislim, ne mislim u financijskom smislu njima. Njima mislim na neki drugi način, a nekome upravo tako kome bude bilo potrebno, ja ću da kažem, eto, tako i meni bilo potrebno, pa se našao se ko će da mi pomogne, tako da to ne smije da se zaboravi nikad. Pa ti ne dosadi da voziš cijel dan? Pa dosadi mi, ali onda zamislim sebe u nekoj kancelariji po 10 sati, pa mi bude super. Da, bude mi super. Ovaj, slušam svoju muziku, pričam dobro, s ljudima. Slušaš razne priče, tako? Razne. Kakvi se ljudi uglavnom voze uberom? Ljudi poslovni ili... Da, uglavnom jako normalni ljudi, verovali ili ne. Ja sam mislila da će tu biti priča, ne znam kojih, to su uglavnom nenormalni ljudi, poslovni ljudi koji idu od tačke A do tačke B, ako pričamo nešto pričamo, ako ne, ne i to je to. Bilo je naravno, mislim, par situacija, ali s obzirom na to da ja to radim već 2,5 godine, ni blizu koliko sam zamišljala da će biti. A on ovdje je završao školu ili? Da, da. On je došao u srednjoj i onda je ostao, išao na fakultet i on se selio mnogo, mnogo puta. Što po Los Angelesu, što po državama raznim. Vozio je kamion neko vreme, ali to je, kaže, nešto najgore što mu se u životu desilo. Tako da se odrekao dozvole za kamion. Stvarno, da. Gracije. Da, da, bukvalno se odrekao. Otišao u DMV i odrekao se. Tako da, ovaj... Šta kaže o tom poslu? Kaže da je straš. Da je užasno naporno, da je imao situacije kad je halucinirao koliko je dugo radio, kad je zamišljao svakojake stvari po putu i da je mnogo, mnogo... Mislim, jako je teško. Ja, nažalost, sam... Znala jedna dečka koji je poginuo u Chicagu vozeći kamion 2012. Tako da to kad se desilo, ja, a moj brat je tad još uvek vozio, tako da dok nije prestao, ja, znači, nisam mirna bila. Teško je, ali mislim svaki posao je težak. Ne, ali taj je težak i opasan i... Upravo tako. Pružati neke pare koje su za početnike kao dobre, ti praviš to 1200 dolara nedeljno, upravo tako. I kao ti kažeš, ja sam bogat čovjek, da. A u stvari... Upravo tako, moj brat kaže da to zapravo uopšte nisu, kad se sve oduzme što treba da se plati, da to uopšte nisu, mislim, svako kaže onako ukupnu sumu koju će dobiti, ali ne, to kao ja u Uberu. Mislim, ja zaradim toliko, ali gdje je benzin, gdje je popravka kola, gume, ulje, koje menjam na 2 mjeseca i ostalo, mislim, sve to saberi oduzmi, to je skoro upola manje. Zapravo, da meni ostane, tako da, tako i za kamion, veće pare, ali veći troškovi. Tako da, snalazi se koga ko može, otko znam. Proklete Amerike. I zlato što si ja. Ja ne znam gdje je to zlato što si ja, ali dobro. Ovo je jako vruće. Ajde, mislim da ovdje može se puši ako... Pa ne verujem. Ne vreš, ne? Mislim, ne bih da mi... Da te ne jure. Da mi ne jure. Uvek bude, nekad, mislim, nikad niko ne napravi problem, bude onako malo neprijatno. Mada ovdje nas niko ni ne vidi, u stvari.
Ako mi dođe zapalit ću, pa šta bude? Ma, mislim, ako ti baš bude. Ti si jedno vreme razvozila hranu za restorane. Da. Kako je to hrana i šta Amerikanci vole da jedu? Šta vole da poručaju? Pa ja sam konkretno radila za italijanski restoran. Pa ne znam, najviše su išle pice i tako ta neka hrana sa pastom. To je bilo lepo baš. To je, onako da kažem, meni ovdje jedini posao bio, ne jedini, ali najduži posao, da kažem pravi posao, gdje imam menadžera, radno vreme i tako to. Tako da, jako je lepo bilo i žao mi što se završilo, ali eto, viša sila. Što se završio, šta? Pa, otpustili su sve nas koji smo vozači bili, jer prosto ne postoji više ta pozicija. Sad je to sve, aplikacije su preuzele, tako da sad taj DoorDash koji to radi, oni su... Da, moj brat je radio to jedno vrijeme. Upravo. Ne aplikacije. Upravo. Oni su sve preuzeli, tako da eto, pre dve nedelje smo svi prestali, koji smo bili vozači, svi smo prestali da radimo. Znači, aplikacije preuzele sve. A ovdje, evo više, Amazon uništava mnoge biznise. Upravo. To je ono što su ljudi rekli, jednog dana će sve preuzeti roboti, to se već dešava. To nisu pravi roboti. To su aplikacije i kompjutere, pa to mislim. Aplikacija nema šta. To mislim. Pa za par godina više ni, mislim, Uber je preuzeo taksi. Sad više taksisti nemaju posla. Ali ja opet mislim da je to okej, jer i ti taksisti imaju opciju da budu Uber. Tako da to je okej. Ali za koliko 10 godina će biti automobili koji sami idu. Tako da ljudi prosto gube poslove i ja ne znam šta će to biti za 20-30 godina. Mislim, stvarno se plašim kuda ide. Ali, mislim, ne možemo ništa protiv toga, tako da... Šta misliš o razlici hrane u Srbiji i hrana u Americi? Joj, razlika postoji, velika. Ovdje je, ako mene pitate, sve nezdravo. Od voća, povrća pa nadalje. Ovdje je sve toliko slatko. U sve ubacuju šećer. Jagode, jabuke, banane, to je sam šećer. I bukvalno u prodavnici, na primjer, kad se prolazi kroz one rede su hlebovi, to osjećaš šećer u vazduhu. Tako da, mislim, ovdje je stvarno ostati zdrav jako teško, pogotovo kad je neko kao ja u pitanju što ko voli da jede nezdravo, to je jako pogubno. Ali, mislim, može da se nađe, samo što je jako skupo. Ako neko hoće da jede stvarno zdravo, to je mnogo skupo. I onda nemaju svi ljudi tu opciju. Znači, na koji način ti snimaš tvoje video? Sve telefonom. Sve telefonom, da. I sve to radi? Sve telefonom, padne mi neka ideja na pamet, samo uzmem, snimim se isto na telefonu, sve to izmontiram i to je to. Nije. Pa nema potrebe ni za čim drugim, mislim. Sad, su telefoni, toliko su dobre kamere, da nema potrebe uopšte da se, mislim, neko ko radi ovo amaterski kao što ja radim, da sad troši neke pare, mislim, bilo bi super da ja sad imam neku opremu pa da ne znam kakve efekte pravim. Trenutno nemam, a vidjet ćemo jednog dana. Za sad mi je telefon super. Sve što mi treba je na telefonu. Sve. Kompjuter ne koristim. Koristim za serije. A da li u tvojim videoklipovima emitiraš neke likove iz političkog života ili nekog društvenog života? Ne. Politika me ne zanima. Politika me ne zanima. Pa, retko imitiram. Ja ponekad imitiram imitacije tuđe. Ja ne umem, retko kad umem da gledam nekog i da ja sama skinem to, ali zato ako neko krene da imitira i ako neko uoči te, ja nisam dobra za zapažanje i za detalje. I onda ja ne znam, bila je baš ona glumica naša, Olga Odanović, ja mislim da se zove, i bilo je u emisiji i kaže sad ću da imitiram Milenu Dravić. Ja razmišljam kako se imitira Milena Dravić, nije mi jasno. I ona je to maestralno uradila jer rekao, aha, eto tako, ja, naprijed, to su detalji koje ja u životu ne bih zapazila. Tako da kad neko dobro imitira nekog, ja mogu tog nekog da imitiram. Ali ne, mislim, inače ne... Trudim se da ne spominjem mnogo neke druge ljude jer ne želim nikog da uvredim. Ima par nekih, ali sve je to samo da bi bilo smešno. Ja se ne trudim da nikog ponizim i to, mislim, i te ljude koje ja spominjem su mnogo veći ljudi nego ja. Tako da, i da ih vređam, ništa im to ne bi, A da li bi voljela da studiraš glumu ovdje u Americi ili nešto tako? Pa bih voljela. Mislim, bih voljela, ali iskreno, ja bih više voljela da se bavim glumom nego da studiram, jer ovdje je, mislim, nebitno je.
nebitno je. Bitno je da, da, kao i u Srbiji, ja mislim, bitno je da, da te neko ko je na nekom položaju vidi i da te preporuči, to je to. Mislim, naravno da je dobro ima. Ja bih voljela zbog sebe i da prođem taj studentski život i voljela bih zbog sebe da imam i taj papir i to sve, ali ja već imam, mislim, ja bližim se 30. I onda baš, ja dok skupim pare, ja 35. I onda tad baš da studiram, ne znam. Tako da, ali dobro, jednog dana, ne znam, razmišljala sam o koleđima ovim nekim ovde. Možda neka režija, produkcija, mene sve to zanima i voljela bih da naučim o tome. Ali vidjet ćemo, ako budem imala prilike, što da ne. Kažem, da li nameravaš da živiš ovde u Los Angelesu duže vremena ili ćeš da se seliš negde? Verovatno ne. Da ste me pitali pre 3 godine, rekla bih ja ću ovde da umrem. Sad mi se to malo promenilo, mišljenje. Tako da, verovatno ću u nekom trenutku da se preselim negde. Ali ko zna, možda se jednog dana vratim. Tako da, možda, mislim, jer trenutno mi je malo dosadilo, iskreno, malo mi je monotono sve i sve je isto. Ovdje ljudi obično kažu, jao, blago tebi sunce, svaki dan, ja kažem, meni je to problem. Ja sam neko ko voli sva godišnja doba i kad je zima, ja kukam da čekam leto, kad je leto, ja kukam da čekam zimu. A ovdje nemam priliku da kukam, ni začim. Svaki dan je potpuno isti i kad padne kiša, ja, ajmo da pokisnemo, mislim, kao da je sad neki to doživljaj. Tako da, malo mi je to dosadilo. Tako da ne znam, voljela bih možda da živim u Kaliforniji, ali baš Los Angeles kao Los Angeles. Ne, promenilo mi se mišljenje dosta. Nije, skup je i... Da, ali nije samo što je skup. Ljudi generalno su strašno otuđeni. Strašno. I ne, ni jedan dogovor. Ne govorim o našim ljudima, ne sad kao da hvalim naše jer nisam taj tip osobe, ali govorim generalno. Dogovoriš se sa nekim, to je 5 minuta pre toga, znači ne mogu ili se ni ne javi, ali to nije meni, to je svima koje ja poznajem, to je po 1000 primjera da se to desilo. Tako da ne može ošto ni da se ostvari neki pravi kontakt sa ljudima, ni da se ostvari neko prijateljstvo kao što sam ja navikla da se tako radi. Tako da, eto, i generalno meni prija manje mesto. Ja i dolazim iz manjeg mesta i išla sam u srednju školu u jako malo mesto. Tako da ja volim da je sve, i onda sam došla ovdje da ima 4-5 miliona ljudi gdje ne znaš kud ćeš pre. Tako da meni to lično ne odgovara. Odgovaralo mi je neki određeni vremenski period, ali voljela bih neko manje mjesto, definitivno. Čačak, Hollywood i neko manje mjesto. Da, Čačak, Guča, pa Hollywood. Čačak, Guča, da, Guča, pa dobro, Guča srednja škola bila. Ali je to bio najljepši period mog života. Evo sad, posle 4,5 godine, u Americi, ja i dan danas pričam da je meni srednja škola u Guči bio omiljeni deo života za sad. Tako da, volim manja mesta, volim da ja poznajem ljude, da mene ljudi poznaju, da tako imam frizera, imam prodavnicu svoju, imam ovog, imam onog. Ovde to, dobro imam to i ovde, ali nije isto. Nije isto. Tako da, to je to. Jel odlaziš u Srbiju? A u Srbiju, sad nemaš u Srbiju. Pa da, sad trenutno ne, ali jednog lepog dana. Za jedno 18 godina vidjet ćemo. Ne, mislim, pa to je moj prvi neki plan. Ja, kad sam došla ovdje, ja sam rekla sebi samo da ne prođe više od tipa 2 godine. Da se ne vratim. Samo to ne bih voljela. Voljela bih da prođe možda 2 godine, da se vratim na par nedelja i da opet dođem ovdje. To se nije ispunilo, ali iskreno svaki dan mi je sve lakše i lakše. Ja samo setim u početku, jao, danas je rođendan tome i tome, oni su sad svi zajedno, pa je tamo. Prvo, sad su se svi razbežali, svako je na svoju stranu. Drugarice udate, imaju decu, drugovi oženjeni, imaju decu. Ili su po Evropi, ili su ovdje u Americi. Moj najbolji drug došao, živi sa mnom. Tako da, aj sad i kad čujem neki skup, je zovno me drugarice njih 3-4 u nekom kafiću, bude mi krivo što nisam s njima, naravno. Ali to nije isti taj osjećaj koji je bio pre 4 godine. Prosto, ja kažem, ja ne mogu da zamislim da sam nekad bila u Srbiji. Ja razumijem kako ovo sad zvuči, mnogo je smešno jer je prošlo samo 4,5 godine. Ali meni je 10 života prošlo u Americi. Ovdje toliko brzo se sve dešava. Bukvalno ja, jer u Srbiji je nekako sve bilo statično i tačno se znalo. Osnovna škola, srednja škola i sve to ide po nekom redosledu.
A ovde je bukvalno 10 života, 10 lokacija, 10 cimera, stotinu je bilo bukvalno. Tako da, u tom smislu, ja kad zamislim ono, pre 4,5 godine u Srbiji, to je strah, kao da je bilo pre 20 godina. Po tom nekom osjećaju subjektivnom, šta se sve izdešavalo, u tom smislu mislim. Tako da, ali da se radujem da se vratim, zbog ljudi isključivo. Ne bih se vratila nikad. Imala neke teške momente od Americi? U Americi? Da. Pa iskreno, s obzirom na to šta ljudi proživljavaju, ne bih rekla da sam imala neke teške momente. Svako ima teške momente i mislim, imam par dana, ne izlazim iz kreveta, ne znam šta mi je. Prosto ne izlazim i se ne viđam i se ni sa kim i to je to. Ali sad baš neke probleme velike, ne. Ne. Ne volim da kukam i da se žalim, zato što ljudi imaju ozbiljne probleme, a ja sam zahvalna što ih nemam, tako da valjda će tako i ostati. Vidjet ću. Da zavisi od tebe. Tačno. Je li imala neku poruku ljudima u Srbiji? Bešte, deco. Šalim se, ne. Pa ne, ne znam, mislim, meni je tata govorio idi, ne vraćaj se, ja to tad nisam htjela da slušam jer sam imala društvo, jer sam imala 21-22 godine i mi je bilo prelepo. E sad kad sam došla i kad sam opet malo starija, sad shvatam i ovdje imam, nije isto društvo, ali neki ljudi jesu isti, ali iste stvari mogu i ovdje da se dešava, ali život u nekom, da kažem, finansijskom smislu je mnogo bolji. Tamo je društveni život bolji i ja bih mnogo voljela da mogu da spojim i Srbiju i Ameriku u tom nekom smislu. Ne može. Kogoda je nas ovdje i da smo bliski, nije isto, nije isti osjećaj. Nema toga da izađemo u park, da pijemo vino iz tetrapaka, da pevamo pijani po autobusu i tako to. Toga nema ovdje. Nađemo se. Iš zatvor odmah, pa bukvalno. Tako da, prosto nije osjećaj, mogu i da budu ljudi isti, nije isti osjećaj. I to pričamo svaki dan, bukvalno. Tako da meni mnogo stvari Srbije nedostaje, ali ja da se vratim tamo da živim, baš bukvalno da se preselim, nikada. Ja kažem jednog dana lepo kad bih imala američki pasoš, možda bih ja otišla na godinu dve. Pa tamo možda mogu nešto da radim, nedostaje mi malo taj život. Da, što da ne, ali da imam povratnu kartu. To mi je samo bitno. Ali da zatvorim vrata ovdje i da se vratim tamo nikad. Za neke pare bar. Jer ja kažem, ja ako ovdje, tako reći, vozim taksi i mogu da živim od toga, pa šta će biti sutra kad budem imala pravi neki posao, mislim. To je, ja se sjećam, ja sam radila u taksiju u Čačku. Jedan dan sam radila 12 sati bez prestanka, zaradila sam 400 dinara. 400 dinara. Za 12 sati bez prestanka. Lepo. Mislim, ok, bila je to jako mala kompanija, bilo je to, nije to tako inače. Ja samo govorim svoj primjer, ja nisam radila za neku veću, radila sam za tu kompaniju. I onda sad kad to prevedem, ne može da se upori, to su bukvalno babe i žabe, ali to je ovdje 4 dolara, ja 4 dolara ovdje zaradim za doslovce 3 minute. Tako da, kad... Dobro, ali pošto ovdje... Znači, košta je, tačno, tačno, ali mislim da može da se uspe, može definitivno. I ovdje, ja uvek kažem, ja ne poznajem nikoga ko se ovdje nije snašao. Neki su na mnogo boljim pozicijama, neki žive onako normalnim životom, ali da znam naše ljude koji su došli, znam samo ljude i oni su u manjini, kojima se prosto nije dopalo. I kuka, hoću Srbiju, hoću... Ovo hoću ono i vrati se, ali to je jako mali procenat ljudi. Ovdje ljudi koji su došli, svi su prošli neke teške momente i mučili su se kao što se ja mučim sad u kolima. Za nekoga je to bio restoran, za nekoga je to bio kamion ili šta god, ali su svi na kraju uspjeli. Svi su došli tamo gdje su željeli da stignu, svi. I imaju kuće svoje koje vrede par miliona i ostalo, a pre 10 godina su živjeli u Chicagu i radili za... 100 dolara tipsa, mislim. Tako da, definitivno ovdje se rad isplati, rad i upornost. A tam, mislim, u Srbiji nije, nažalost, takav slučaj, tako da... Ja sam uvek pričala, ja bih mnogo voljela da nije takvo stanje u Srbiji. Ja mnogo volim što sam iz Srbije i volim naš mentalitet generalno, ne skroz. Neki deo našeg mentaliteta mnogo volim. I mnogo bih voljela, ja sam tako kao mala zamišljala, ovdje ću da radim, ovdje ću da živim, ovdje ću ovo.
i onda je to ne druga zemlja, drugi kontinent potpuno, ne drugi život. Tako da ja bih voljela da sam ostala među svojima, što se kaže, i da smo svi tako na okupu, ali kad ne ide, ne ide i to je to. Šta da se radi. Tu živim. Kažem, pre neki dan ne znam ni što plaćam rentu, mogu lepo, samo spustim sedište i bar ne plaćam nikom. Takođe. Čuli još jednu životnu priču. Hvala vam mnogo. Iz Los Angelesa. A možda se sretnemo za par godina da vidimo dok ćeš dogurati. Dobre, tad ću ja biti suviše poznata da komuniciram sa vama, ne? Šalim se. šalim se, naravno. Kad god. Uvijek se desno, jel? Ne, desno. Uvijek se šalim na taj način kao ja sam mnogo poznata i to. To je moj stil, da kažem, tako da dobro. Ne shvatite pogrešno. Ne, tamo posao. I treba da budeš poznat. Svi smo mi poznati nekim... Policiji. Policija. To moj drug voli da kaže, ja kaže poznata je policiji. Svaki put. Ovo vaša zgrada baš. Samo je na onom delu ispod samostana.